Nakon tuče Sanje Stanković i Jovane Tomić-Matore, izgledalo je da su uzavreli odnosi zahladneli. Međutim, Jovana je ušla u spavaću sobu, gde su se ponovo ona i Sanja žestoko posvađale. Jovana je upozoravala Sanju da ne trpi da je neko bije i šamara, a onda je Stankovića priznala ono o čemu je Telegraf pisao još prošle godine, da je, nažalost, bila žrtva silovanja. A kada su te tukli, onda te je bilo dobro, pa mene biješ sad, rekla je Matora. Tukli su me i silovali, jesi srećna sada? Ne možeš to da radiš ako znaš šta je bilo u mom životu. Plakala je Sanja i urlala na Jovanu. Ja kad budem došla u stadijum da te udarim, neću biti sa tobom. To da ti bude jasno. Ne dao ti Bog da te ja udarim. Jovana je objašnjavala Sanji koja je neutešno plakala. Ti treba da imaš dečka koji će da te jebe, napravi dete, da ima para. Ti si jedna bolesnica bolesna, vikala je besno Matora, dok je Stankovićeva zahvaljivala na rečima.